Воля. Люди старого доба су научили да свою волю скрию, сакрию. Kada je to volja nekog izmišljenog entiteta koji prašta grehove, a greh ništa nije drugo nego greška u ponašanju, greška u govoru, greška u vizijama. Dobar dan, Svetara. To je krivotvorenje. To je krivotvorenje sopstvene volje. Jer desi fazanikost. Dobar dan. Sve što je lepo, nek ti se desi. Volje jednog čoveka starog doba. On od straha da je to neobičajno, da to nije razvojno gradivna, da to nije razvojna i gradivna energija, on saopštava da je to volja višeg entiteta, Boga. Ali tu zavarava i sebi i druge. Jer pričao sam o zlatnom pravilu, zlatne ravnoteži. Sve mora biti u ravni da bi ispravno funkcionisalo. Dragi drugarovi, draga drugarko, ako neko ugrozi život drugih ljudi, bilo tučom, bilo da ih liši život, životne iskre, one navlači grešku, takozvani greh na sebe, i on mora biti, ako mu ne proradi saosećanje ili savest, on mora biti grubo naučen od strane energije. Zato sam ja u jednom videu rekao, ja sam jedan od ubrzivača. Zašto ostavljati da energija
upotrebi svoju grubost. Ako energija je čudo, mislim, nema čuda, nego energija je, i to sam jednom napisao, ali nisam snimio. Energija nema milosti. Kako ti činiš, dragi drugaru, drago drugarko, tako ti se i vraća. Znači, kako isijavaš, ne možeš ti isijavati lošu energiju reči kroz psovke, loše postupke kroz skrnavljenje i rušenje tuđih zgrada i puteva. A vama da očekuješ da živiš u blagostanju i blaženstvu. To je nespojivo. Zato ja uvek kažem, i nekoliko puta sam pomenuo u videima i tekstovima, neka tvoje reči budu milozvučne i gradivne i korisne, sve korisne. Neka tvoje vizije budu sve korisne i lepe. Neka tvoje reči budu, to sam rekao, neka tvoji postupci budu gradivni i graditeljski i mirni, smireni. I blaženstveni. Možeš li to? Lako je i prelako. Samo treba volje. Moja moć su reči. Ja mogu samo da ti kažem kako da dođeš do toga bez nekog velikog i suvišnog napora. Tvoje je da ćeš to, da li ćeš to prihvatiti ili ne. Lako je, možeš ti to, prelako. Hvala vrlo na slušanju, gledanju, praćenju, čitanju. Vidimo se, svako dobro.